Prozor je otvoren i stavljeno je neko ćebe. Ja sam sedeo u nekoj fotelji. Ništa nismo jeli. Samo sam ja pušio i cigarete gasio u nekoj kutiji koju sam držao u džepu. Možda mi je ispao jedan pikavac. Pušio sam da vidu. Puška je izvađena, naslonjena pored mene i ne vidi se ako neko uđe. Aci javljaju da Đinđić stiže. Ja sedam na stolicu, ne mogu me videti. Cev samo malo viri. Dolazi kolona, zaustavlja se Đinđićev auto, a momak iz obezbeđenja iznosi štake. Ne mogu da pucam od tog momka. Tek se stvara pozicija za pucanje kad Đinđić dolazi do ulaznih vrata. Čudno je okren, nekako sa strane. Ne znam tačno koja je njegova pozicija, ali to je delić sekunde, moment za pucanje. Pucam jednom, hoću da potvrdim pogodak, pucam drugi put.